Pomislio sam da će bar Aleksandar Jablanović pobediti u Leposaviću, ali on je izašao iz trke 21. aprila, dva dana pred sigurnu pobedu. Čuo sam da je dobio 1.000.000 evra i 2 stana u Beogradu. Možda nije tačno, ali u svakom slučaju mora se raditi o prevelikom pritisku ili preluksoznoj ponudi koja je naterala Jablanovića da kaže da neće da malte ne šutira penal. Predstavnici Srpske liste, pa i Jablanović, su svašta rekli o Kosovu i o meni. Ali ja sam ipak ostao spreman da ih prihvatim kao buduće gradonačelnike. Nažalost, ja nemam ni moća niti volju da ih nateram da se kandiduju na izborima. Sada gradonačelnik je Ljuljzim Hetemi, dok se ne izabere novi. U tom cilju su nam potrebni privremeni izbori, otvorena, slobodna predizborna kampanja na 4 opštine na severu. Bez fer i demokratske kampanje nema fer i demokratskih izbora.